2 do 3 litra vode obavezno u toku dana, čak i čaša dve mineralne vode, pošto se dosta znojimo, dosta gubimo minerala iz svog organizma, koje treba naravno da se nadoknade. I ne treba piti litar vode, pa onda ne popijemo 5-6 sati uopšte ništa, pa onda još litar vode. Znači, vodu treba piti u malim gutljevima preko celog dana, da bi organizmu u svakom trenutku bila na raspolaganju. I to je broj jedan kad su ovako velike vrućine. Vi možete da ostanete bez hrane, ali bez vode nikako. 2 do 3 litra dnevno znači vode, nezaslađenog čaja, da smanjimo upotrebu kafe, jedna, dve, najviše u toku dana jer ona izvlači vodu iz našeg organizma, da smanjimo alkohol, da ne jedemo masnu i slanu hranu. U stvari, mora samo da pratimo šta naš organizam nama poručuje. U ovako vrelim dadima mi zaista nemamo apetit i nemamo potrebu da jedemo neke velike, obilne količine hrane koja ima veliku energetsku gustinu, koja ima dosta šećera, masnoće, jer sami vidimo da nama to smeta. Znači, želudac da preradio tu hranu, treba mu velika količina krvi, a kad je uzme, i na ovako visokim temperaturama, kad su nam krvni sudovi dilatirani, znači opušteni, mi vrlo lako dolazimo u stanje nesvestice, dezorijentacije, mučnine, tako da tu situaciju treba da izbegnemo. Ono što ja uvijek insistiram i kažem, pogledajte svoje kućne ljubimce, da li oni mnogo vole da jedu u ovom periodu, oni po ceo dan ništa, maltene, sem vode ne uzimaju uveče, kad se malo zahladi, uzmu neku količinu malo hrane. To ne znači da mi tako treba da se ponašamo, ali znači da te neke količine hrane koje uzimamo treba da budu minimalne, da to bude tečna hrana, da to bude hrana bez dodatog šećera, bez masnoće, da se opredelimo za niskokalorična kisela mleka, jogurte, mlade sirove, sireve, dosta voća. Naravno, najmanje 300 grama, ako ste dijabetičar, pola kilograma, ako niste, ali više od toga ne bi trebalo. Povrće u velikoj količini, pogotovo ako ima ova dijetna vlakna koja su nam potrebna, vitamine, minerale, nemasne vrste mesa, piletina, riba, belo pileće meso, ćureće, riba, znači to su mesa izbora, ako se već odlučimo za meso, ali dovoljno je i da to budu mahunarke kuvane bez mesa, pasulj, boranija, grašak. Znači, ne mora insistiramo na mesnim obrocima svaki dan. I da to bude neka umerena količina i da hleb bude integralni, sad je period odličan za pahuljice, ražene, ovsene, laneno seme. To je sve ono što nam daje energiju, daje nam one sastojke koji nam nedostaju u ovom periodu, koje mnogo gubimo, znači znojeći se, a ne opterećuju naš želudac i pomažu nam da ovaj najtupliji deo dana priguramo bez ikakvih problema.